Ovdje imam 8 grama suvog kvasca ili 20 grama svežeg, jednu kašičicu šećera, 125 ml mlijeka i 250 ml mlake vode. Dodat ću malo brašna, pa ćemo da čekamo kvasac par minuta da malo nadođe. Sad mogu da dodam postepeno polako brašno i jednu kašičicu soli. Brašno sam pripremila 550 grama, pa ćemo postepeno pomalo da dodajemo. To je sve što je potrebno za testo i sad ćemo samo da zamesimo. Evo, testo je gotovo. Potrošila sam skoro sve brašno, ostalo je samo malo, to nam treba kasnije za premešivanje. Testo ništa sad ne čekam, već odmah podelimo na 6 loptica. Oblikujemo loptice, pokrijemo folijom i krpom i čekamo da malo samo odstoje, kako bi se testo posle lakše razvuklo. Uzmemo prvu lopticu i razvučemo je ovako po dužini, da bude što duža. I bitno je da ovu koru razvučemo da bude tanka, znači samo malo ovako u širinu, a onda u dužinu koliko može i da bude skroz tanka. Sklonimo sa strane, pa tako i sljedeću koru. Sad kad sam ovako razvukla 2 kore, ovdje imam 150 grama otopljenog putera. Premažemo ovu donju koru. Preko prve kore ide druga, ali stavimo ovako na sredinu, da imamo i lijevo i desno. Ovako. Malo povučemo dodatno, pa opet premažemo koru. Ovo radimo kako bi ovo testo kasnije bilo lisnato. Ovo je super način, ne moramo da sklapamo kore preko kore. Ovo je brže, jednostavnije i lako je. I sad ćemo ovu donju da sklopimo preko ove, ovako, pa ovu. Ali dodatno razvučemo testo. I još ovu stranu. Razvučemo ovako testo kako bi se lakše lepo spojile ove ivice. Evo ovako. Isto to ponovimo i sa ostatkom loptica i spajamo po 2 da dobijemo ovako ove lisnate paketiće. Jednostavno je za sklapanje, kao što vidite, ništa nije komplikovano, samo je bitno da prebacujemo ovako jedno preko drugog i lijepo razvučemo kako bi dobili listiće kasnije. Sad je potrebno da ove paketiće lisnate stavimo na neku tacnu ili na neki tanjer, ovako složimo i stavimo 15 minuta u frižider. Pokriću folijom. Sad ćemo lijepo da razvučemo tanko. Bitno je da koru razvučemo tanko, to je sad lisnato, fino. Taman se fino prohladilo. Sad kad dobijemo ovako jednu kocku, sečemo na 4 trake. Gledamo da nam širina bude otprilike ista. Pripremila sam fil, ovdje ima 500 grama sitnog sira i jedno jaje, znači fil treba da nam bude gušći kako to ne bi curilo. A sad ćete da vidite kako ćemo sad da motamo ovo testo, zato vam kažem da fil mora da bude gušći. Samo jedno jaje je dovoljno. Sad jednostavno prebacimo samo ovaj deo i krenemo ovako da motamo, da napravimo male spirale. Zatežemo testo kako ovaj fil ne bi iscureo i samo idemo na gore. Ređamo pleh.
Sad možete da vidite kako ovo divno izgleda. Ređemo ovako u pleh, stavimo papir, malo pravimo razmak između. Rernu sam već uključila na 180 stepeni i pečemo dok ne dobije lepu zlatnu žutu boju. A ja ću da vam kažem koliko sam ja tačno pekla. Jedno jaje sam umutila. Sad možete da posipate i semenkama ili krupnu morsku so. Ovo je jedno predivno pecivo koje je lisnato, ukus pite, a može da se puni fil po želji i meso, i spanać, i sir, krompir, znači šta volite. Pekla sam tačno 35 minuta da dobije ovako zlatno žutu boju. Krckavo je i mirisno na puter, verujte mi, ovo je tako divno. Samo malo da se prohladi, a onda ćemo da probamo. Sad mogu da vam pokažem kako ovo divno izgleda, kako ovo krcka. Ovo je nešto predivno, verujte mi, bolje nego svaka pita. Toliko tanke korice i krckave, a unutra punjeno sirom. Naravno, možete da punite i drugim filom. Ovo je idealno za decu i uopšte ovako umesto pite, ali domaće lisnato testo. Na vrlo laki i jednostavan način dobijamo nešto poput pite, ali ovog puta lisnato. Idealno je za doručak ili za večeru ili uopšte ovako kad nam idu slave umesto pite. Sigurna sam da ćete da probate baš po mom receptu. Pišite mi u komentarima pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.